Zdravo svima, dobrodošli na kanal. U današnjem videu daću vam recept za najlepšu pastu koju ćete ikada napraviti. Ukus je neverovatan, a tako je jednostavna priprema. Za početak uzmite jedan paradajz pa ga isecite ovako kao ja i spremite u jednu šerpu između 2 i 3 litre vode, pa stavite paradajz i odnesite da voda proključa. Dok voda ne proključa, spremit ćemo ostale sastojke. Treba će nam jedna manja glavica crnog luka i potrudite se da ga iseckate što sitnije, otprilike ovako. Pa na jedan tiganj stavite luk i pospite sa vrlo malo maslinovog ulja, promešajte pa na trenutak ostavite sa strane. Zatim uzmite 2 čena belog luka i dobro ga usitnite. Ja koristim ovu moju spravicu za to. Luk možete da stavite u jednu posudu pa da ga začinite. Za ovo jelo je preporučljivo da imate čili papriku ili ovako ljuti začin. Zatim malo soli dodajte po ukusu, ja koristim pola kašičice. Sve dobro promešajte pa također ostavite sa strane. Kada voda provri, paradajz će blago da se skuva i samo ga izvadite iz vode i sklonite sa strane. Koristim pene testeninu oko 250 grama, toliko je meni otprilike dovoljno i to je negde za 3 osobe. Kada voda proključa, dodajte testeninu i kuvajte je al dente, a reći ću vam šta to znači u ostatku videa. Sada uzmite paradajz koji se skuvao pa ga očistite. Ovo je najbolji način da to uradite kada ga ovako skuvate i mislim da je ovo i najbrži. Isecite ga, a zatim ga dobro izgnječite. Za ovaj recept bi vam bio potreban paradajz pelat, ali sada je letnje vreme i sezona je paradajza, tako da možete ga napraviti kod kuće. Zatim uzimam paradajz pire i dodajem otprilike nešto malo u činiju. Zatim spremam 200 ml mleka u koje ću da dodam 1,5 supenu kašiku brašna. Dodajem i malo vode u kom se testenina kuvala, pa ću sve dobro da promešam i da ostavim ovu smesu sa strane. Nakon 13 minuta moja testenina je skuvana al dente. To je inače naziv italijanskog porekla i odnosi se zapravo na teksturu paste nakon kuvanja. Kada je ona skuvana al dente, to znači da je spolja mekana, a iznutra blago tvrda, a to je savršena tekstura paste. Sada možete malo da je pospete sa maslinovim uljem kako se ona ne bi zalepila. Možete uzeti da izdinstate onaj crni luk sa maslinovim uljem koje smo spremili. Dobro ga ovako dinstajte dok ne postane staklast, pa dodajte i beli luk sa začinima i sve dobro promešajte. Inače, ovo je kao sos za arabijatu, ali na moj način, mogu slobodno tako da kažem. Dodat ću malo i ovog paradajza koji smo pripremili, izgnječite ga na kratko i smanjite temperaturu, nemojte da bude jako jaka, neka se ovaj sos lepo skuva. Kada paradajz potpuno omekša, dodajte paradajz pire, pa nastavite ovako da mešate zajedno sa paradajz pireom. Napominjem, vatra neka bude na nekoj srednjoj temperaturi, nemojte da bude jača. Sada dodajte smesu od mleka i najbolje bi bilo ovako da imate neku spravicu, neku kojom ćete da mešate kako se ovaj sos lepo ne bi zgusnuo i ne bi postao jako ukusan i zaista je fantastičan. Dodajte još nekih 100 ml vode u kome se kuvala pasta, ali možete dodati i više i manje, zavisno kako volite. Ja volim ovako da bude baš dosta kremast i gust. Sada dodajem suvi začin bosiljak, odlično bi bilo ako imate svež. Mešajte, nakon nekih par minuta smesa će se ugustiti, ovaj sos će postati fantastičan i u njega ćemo sada dodati otprilike nekih 50 do 100 grama sira po vašem izboru. Možete koristiti bilo koji sir, jeste da je preporuka da to bude parmezan, ali možete bilo koji. Ja u ovom slučaju mislim da sam koristila kačkavalj, tako da bit će fantastično koji god da dodate. Mešajte dok ne postane ovako kremasta, savršeno ukusna tekstura ovog sosa.
Volim ovako kada ostane paradajz malo u sitnim komadićima, pa zato nisam blendala, već sam ga ovako ručno gnječila. Dodajemo našu pastu pene al dente. Zašto je ovo dobro kada spremate na ovaj način? Zato što pasta zadržava nizak glikemijski indeks i vi ćete i dalje osjetiti da ste siti i nećete biti brzo gladni, jer obično kada pastu prekuvate, onda se povećava glikemijski indeks i to nikako nije dobro za naš organizam. Sve ovako zajedno promešajte, možete slobodno isključiti ringlu, sve dobro pomešati sa sosom. Preporuka je također da se koristi pene testenina, naravno vi možete i neku drugu, ali za ovo jelo je dobra ovako šupljikava testenina i zaista ukus je predivan. Ne znam da li ste ikada probali da pravite na ovaj način, ali ako niste, ja vam predlažem da isprobate. Napravit ćete za 25 minuta ručak, a toliko je ukusno da mislim da ćete spremati stalno i da će svi biti oduševljeni ako budete pravili i za vaše bližnje i za goste. Obavezno isprobajte, posebno ako ste ljubitelji paste, mislim da će vam se jako dopasti. Moja jedna jako velika preporuka za ovo jelo. Najljepših pasta na svetu, mogu slobodno da kažem, sastojci su izuzetno jednostavni, a ukus ćete pamtiti. Za početak sipajte između 3 i 4 litre hladne vode, pa ja uzimam ovdje jednu kocku celera, uvek ga čuvam na kockice zamrznutog da bih mogla da ga iskoristim. Odnesite da voda proključa. Za to vrijeme iseckajte na veoma sitno jednu manju glavicu crnog luka. Mislim da za ovaj recept nije potrebna velika glavica, ali vi svakako odlučite i pripremite onako kako vi volite. Iseckajte najsitnije moguće, pa zatim uzmite tiganj i stavite najprije luk i pospite ga sa vrlo malo maslinovog ulja. Promešajte, ja ću da dodam nekih 25 grama maslaca i odneću da se luk blago dinsta dok onako ne postane caklast. Kada to uradite, spremite 3 čena, koristim 3 velika čena belog luka, usitnite ga, a zatim ga stavite u jednu posudu i začinite. Dodajem jednu kašiku soli, sasvim malo bibera i malo ljute paprike, a vi već začinite po vašem ukusu, pa sve zajedno promešajte kako bi se svi sastojci sa belim lukom jako lepo sjedinili. Zatim spremite oko 300 grama paste, ja koristim špagete, a vi možete i nešto drugo, tagliatelle, pene, svejedno je. Kada voda proključa, malo je posolite pa dodajte špagete. Za to vrijeme luk se je lijepo izdinstao, pa ćemo dodati beli luk sa začinima i nastaviti tako da miješamo da se sada lijepo i beli luk sa crnim lukom sjedini i da se svi ukusi jako lijepo pomiješaju. Ostavite da se dinsta, a zatim spremite 200 grama šampinjona. Pored šampinjona možete upotrijebiti i neke druge pečurke koje imate ili koje vi volite. Možete naravno i veću količinu. Iseckajte ih ovako na veoma sitne kockice. Dok seckam šampinjone, špageti su se skuvali al dente, pa ću da uzmem malo tečnosti u kome se kuvaju špageti, oko 300 ml sam sipala, a ostatak testa naravno procedite. Ovdje sam spremila jedan peršun. Peršun uvijek čuvam u zamrzivaču kako bih imala svežeg peršuna. Iseckajte ovako na sitno pa ostavite sa strane. Sada se izdinstao i crni luk sa belim lukom, pa možete dodati iseckane šampinjone i sve lagano promiješati. Može slobodno vatra da bude i malo jača od srednje. Sada dodajte oko 150 ml tečnosti od paste i oko 25 grama putera, pa nastavite sve zajedno da miješate. Vidite kako se napravila fina krema kada dodate maslac, to je tako i jako lijepo miriše.
Sada sam ovdje spremila oko 50-60 grama sira. Ja sam imala trapist, a vi možete upotrebiti bilo koji sir koji imate u frižideru. Izrendajte ga ovako na dosta sitno. Nakon nekih 10 minuta šampinjoni su se lijepo izdistali. Dodajem još malo vode po potrebi, mešam. Probajte ukus, ako treba malo dosolite ukoliko volite slanije, pa sada spremite i 2 kašike kisele pavlake. Pokazat ću vam kako možete da napravite finu kremu bez pavlake za kuvanje i bez brašna. Polako su naši šampinjoni već pri kraju i sada uzmite jednu malu kutlaču i ovako izvadite jedan deo izdinstanih šampinjona pa stavite u jednu činiju ili tanjir i unutra dodajte kiselu pavlaku koju smo spremili, također onaj celer koji se prokuvao, dodajte i njega unutra i spremljen izrendan sir sa peršunom. Unutra dodajte i 50 ml vode, odnosno tečnosti u kome se pasta kuvala, pa sve zajedno promješajte i sada ću vam pokazati jedan fantastičan način da pripremite jako lijepu kremu, a kažem bez brašna i pavlake za kuvanje. Možete koristiti blender ili možete uzeti štapni mikser, šta imate ili šta vam je lakše da koristite. Ja sam ovog puta štapni mikser i kao što vidite spremili smo finu kremu. Dodat ću od začina bosiljak, origano i peršun. Vi možete naravno i neke druge, pa sve zajedno promješajte. Pogledajte koliko je ovo fina zaista krema. Posebno i zbog sira i zbog svih sastojaka, ovo je zaista i jedno zdravo jelo. Sada možete da dodate špagete koje smo prokuvali, skuvali al dente i preko pospite ovu našu finu kremu, pa sve zajedno izmešajte i mi smo već pri samom kraju ovog ručka. Odgore možete posuti malo svežeg ili sušenog peršuna i ja sam vam sada prikazala koliko je ovo kremasto. Ova pasta se zove špageti al dente, a i fungi šampinjoni. Sad to je znači pasta sa šampinjonima, odnosno može i sa nekim pečurkama i ja zaista najviše volim ovaj način pripreme. Zato što, napomenut ću još jednom, ne koristimo ni brašno ni pavlaku za kuvanje, a možemo dobiti ovako finu kremu. I zaista je sve toliko predivno ukomponovano i toliko je ukusno da je ovo jedan moj savršen predlog da spremite odlično jelo. Mislim da se u restoranima ovako priprema i svakako ćete biti oduševljeni ukusom, tako da obavezno isprobajte i sačuvajte ovaj recept ukoliko želite da iznenadite vama drage i bliske osobe. Onda je ovo definitivno recept koji predlažem da isprobate i napravite. Mislim da će svi biti oduševljeni. A eto, nismo koristili neke, da kažem, teške sastojke poput brašna, eto i bez mesa, a zaista jako fino. Tako da obavezno isprobajte. Voljela bih da mi javite vaše utiske, uvijek se mnogo radujem kada isprobate neki recept. Pišite mi kako vi pripremate ovo ili jelo slično. Volim da čujem naravno i kritike i sugestije, to mi uvijek bude drago, jer naravno svi mi učimo i ovo je jedno od novih jela koje sam naučila da pripremim i tako vam sa radošću i ljubavlju delim. Nadam se da vam se sviđa. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.